Ja sam Jovana Jakšić, trenam u teniskom klubu Gemaks. Upravo sam se vratila sa pojedinačne evropskog prvenstva koje se održalo u Moskvi. Sutra putujem sa reprezentacijom na evropsko ekipno prvenstvo, Summer Cup. Ne očekujem da ćemo se plasirati u finalnu rundu i da ćemo u finalnoj rundi se plasirati dalje na svetsko prvenstvo. Na početku godine sam osvojila zimsko državno prvenstvo do 16 godina i na početku godine nisam imala ITF rang, a trenutno sam 180. juniorka sveta i uzela sam prve VTA bodove. Što je najbitnije, prva sam u Evropi do 16 godina. Igram sa reketom Head, žica Sonic Pro i španujem težinom 26-25. Moj user je Lindsay Denver. Moja igra je veoma ofanzivna igra. Sve se svodi na jak udar, na jaki udarce, brzi servis i jak forehand koji je moj najbolji udarac. Tenis sam krenula da igram sa svojih 8 godina. Iz raznih teniskih klubova ljudi su dolazili i delili pozive za tenisku školu, koju sam ja imala veliku želju da se upišem. Zamolila sam svoje roditelje da me upišu, ali oni moju želju nisu shvatili ozbiljno. Sve dok jednog dana ja nisam zaplakala i htela i odlučila da ću igrati tenis. Oni su tek tada shvatili moju želju ozbiljno i upisali me u teniski klub Max, gde sam trenirala par meseci, a potom sam prešla u Gemax gde i dan danas treniram. Na Gemaxu imam vrlo dobre uslove i ovim bih htjela se zahvalim Čika Đoletu Antelju, direktoru teniskog kluba Gemax, na svim obezbeđenim terminima i na svemu što mi je dao. Upravo sam završila prvu godinu srednje turističke škole. Dok sam išla u osnovnu školu, malo slobodnog vremena je vrlo malo bilo, zašto ceo dan imala sam 3 treninga dnevno, još škola, jedva sam uklapala, ja sam sve stizala, kad nešto voliš onda ih sve stizaš. Sada, kako sam upisala srednju školu, tog vremena se više pojavilo, naravno, još uvek učim, ali polažem ispite i idem vanrednu u školu. Tako da imam više vremena i potpuno sam ceo svoj život posvetila tenisu i želim da se profesionalno bavim i želim da mi to jednog dana bude profesija. 2005. je bio taj prelovan trenutak u mom životu gde sam odlučila da ću se baviti tenisom i da će tenis biti moja profesija. Igrala sam turnir do 14 godina gde sam već izgubila 6-0, 6-1, ali se u meni stvorila nova želja za pobedama i ja sam rekla svojim roditeljima, jednog dana ću ja sve njih pobediti, što je bilo tačno. Svakih dana vidim sve više i više i sve većim usponom. I kreća želja mi je da budem top 10 na svetu i da osvojim Australian Open koji je moj omiljeni Grand Slam. Htjela bih da preporučim deci koje žele da krenu da se bave tenisom, da nikad ne odustaju i da se bore. I doći će i teških momenata kome će hteti da posustanu, ali stvarno to žele, treba da nastave se bore i da se samo drže svoje želje, da ostvare svoj san.